vaša životna deviza? Pa kao i svima na Balkanu, deviza mi je evro. A koja je životna, nisam još formulisao. Bez kompromisa. Tri ključne reči koje opisuju vaše stvaralaštvo. Kada bi stvaralaštvo moglo da se opiše sa tri reči, niko ne bi pisao romane. Blagoslov, prokletstvo, napredak. Opišite jednim pridevom kulturnu scenu u Srbiji. Jadno. Na samrti. Medijsku scenu. Odvratno. To su živi mrtvaci, znači zombi. Političku scenu. I jadno i odvratno. To su već vampiri. Da ste vi ministar kulture i informisanja, šta biste prvo promenili? Moj prvi uslov bi bio da se barem poveća budžet duplo. Nema šanse da bih ja bio ministar kulture i informisanja u ovakoj zemlji. Tri glavna problema Srbije danas. Glavni problem Srbije danas je taj što je kolonija. Svi ostali su izvedeni iz tog glavnog. Nedostatak perspektive, temeljna korumpiranost svih koji se završava na kraju jednom apatijom. Po čemu se Srbija danas razlikuje, a po čemu je slična Srbiji iz 90. godine? Pa Srbija 90. je bila pod pritiskom da pristane da bude kolonija. Srbija danas je kolonija već uveliko postala. A razlikuje se po tome što se benzin kupuje na benzinskim pumpama, se devize menjaju u menjačnicama, a skoro sve ostalo je isto, a nešto je čak i gore. Koliko je za vas bitan društveni angažman? Pa da bi društveni angažman bio bitan, neophodno je da postoji društvo. Margaret Thatcher, međutim, je pre nekoliko decenija proglasila kraj društva. Nažalost, nismo je ozbiljno shvatili. Meni je on ključan. Imam priliku da budem javna ličnost u vreme jedne autoritarne, da ne kažem diktatorske vlasti. Tako da mislim da ličnim angažmanom pokazujem svima kako treba da se čovjek postavi. Da li nezavisni intelektualci danas ćute ili su prećutani u javnosti? Pa ako to nezavisni stavimo pod navodnike, pošto je dosta sumnjiva kategorija, neki ćute, neki su prećutani, a nekima bi bolje bilo da ćute. Ako ćute, znači da nisu nezavisni. Znamo svi da su mnogi intelektualci bili zavisni od nekih prethodnih vlasti, pa su se sada poklopili ušima ili su nabili glavu u pesak. Da li danas kod nas postoje nepodobni pisci? Pošto društvo, kao što rekao smo, ne postoji, onda je nemogući društveni konsenzus koji su to. Tako da nas ima više koji smo nepodobni na različitim mestima. Ne bih rekao da je ta profesija toliko moćna da bi sada neko bio nepodoban pisac. Kod nas postoje nepodobni ljudi. Zašto premijer Vučić nema podršku elite? Pa da bi odgovorio na to pitanje, morali bi prvo da ustanovimo šta je danas i koja je elita. On ima podršku svoje elite koju on napravio. Jedna blato elita, to jeste kaljuga, ali on je potekao iz kaljuge, tako da to je njegova elita. Kako vidite građanski protest u Srbiji danas u poređenju sa onima pre 20 godine? U principu isti ljudi protestuju protiv istih ljudi. Razlika je samo što su te dve grupe ljudi pre 20 godina su se zalagale za različite, a danas se zalažu za iste stvari. Teže je zato što pre 20 godina je postojala iluzija da je postojao, dakle, razvijeni svet, da su postojale neke vrednosti za koje smo se borili, u koje smo verovali. Danas, kada se borimo protiv novog autoritarnog režima, problem u tome je zašto se zapravo mi borimo. Da li će se na zapadu desiti neka nova građanska revolucija? Mislim da je to ono što svetu treba. Može li književnost da utiče na promene u društvu? Kada bi društvo postojalo, mogla bi, ali na posredan način. Baš u društvu, pa teoretski može, ajde, neću da obesmišljavam, ona može da dovede do promene u čoveku, jel? Ali može, definitivno. Šta ste prvo pomislili kada ste čuli da je Nobelovu nagradu za književnost dobio Bob Dylan? Pazi sad ovo. Znao sam da je prodana duša, da radi za nevidljivu ruku koja deli Nobelovu nagradu sve vreme, i pomislio sam stvarno, još ako se pojavi da to uzme, stvarno je ono jedan klasičan ono špijuncije. Koju biste knjigu vi uvrstili u školsku lektiru? Ceo opus Uroša Petrovića. Ne bih ni jednu, zaista. Ja ne verujem u obaveznu školsku lektiru, ja verujem u to da ljudi, pa i deca, treba da čitaju ono što im se sviđa. Koju knjigu sa ovogodišnjeg sajma knjiga u Beogradu preporučujete? Marta Smart i vaša zagonetka Uroša Petrovića. Nje nema na sajmu jer je izdavač Buka, koja nije bila na sajmu. To je Wellbeck Pokoravanje. Koju knjigu drugog sagovornika Dvougla preporučujete? Đavo je moj drug. Osamu ili ti osamu? Ćirilica ili latinica? Ćirilica.
i ćirilica i latinica. Ovako, ako se uskraćujemo na bilo koji način, uskraćujemo sami sebe za jednu od dve noge. Votka ili viski? Rakija i vino. Da, šljivovica. Hillary Clinton ili Donald Trump? Volio bih kad bi mogao da kažem da me ta dilema ne zanima. Pošto Amerika međutim učinila da ceo svet se bavi i da suštinski se celog sveta tiče ko će tamo da bude predsjednik, onda Trump. Beli listić. Šta cenite kod drugog sagovornika dva ugla? Što je dobar čovek i talentovan pisac. To što je u jedno baš grozno vreme po našu kulturu uspeo da se izlakta izbori za svoje mesto pod, kako bih rekao, kulturnim i književnim nebom, prepoznat je sa svih strana. Šta mu zamerate? Što nedovoljno radi na svom talentu. Ne zameram Kecmanu apsolutno ništa. Šta biste mu poručili? Piše Marko. Kecmane, vidimo se.